divne pesme o Svetome Savi, koga srpski narod kao sveca slavi. On je bio dete jednoga vladara, ime mu je Rastko, sin srpskoga cara. Narod je pobožan nekad jako bio, i taj vladar goste mnoge je primio. Jednog dana poče suton da se hvata, kaluđerma starim otvoriše vrata. Zamoliše konak ovi svetogorci, Nemanja ih primi, uđte sveti oci. Ljubazno ih služi i Rastka doveo, a on kao dete međ monahe seo. I pred carem hvale Boga velikoga, a on nosi dare, dariva svakoga. Ja darivam Boga, on meni mira, pa da mi sačuva moja sva tri sina. I ode da spava u svoje odaje, zaboravi Rastka da tamo ostaje. Rastko kao dete jednako ih moli, da se njemu samo o Bogu govori. Pa onda uzdahnu njemu srce mlado, i ja bih za Hrista mojega postrado. A šta mogu sada ko da me izbavi, pa da i ja nosim tu rasu na glavi. Ja vas sad preklinjem, evo kao dete, kada vi pođete da me povedete. Ali mojoj majci nemojte kazati, jer me mnogo voli, pa mi neće dati. Moga oca carstvo proći će ko ništa, a ja tražim carstvo što ima kod Hrista. Nemanja se trudi, kupi milostinju, monasi govore njegovome sinu. Čuješ, čedo milo, moraš promisliti, al ti moraš tamo sa nama postiti. I carske haljine nećeš ti nositi, nego crnu rizu ti ćeš oblačiti. Na sve ovo Rastko pristaje i reče, ide mojoj majci još poslednje veče, jer me više neće ona zagrliti, niti svoga sina više poljubiti. Ništa i ne sluti mladog Rastka mati, oko pola dana tek poče pitati, a gde nam je Rastko, na obed ga zove,
i otvara redom ona carske dvore. Al deteta nema i njoj se ne jede, i Nemanju šalje da joj ga dovede. Nigde, nigde nema našeg milog sina, i nastade vriska među njima svima. I Vukana zove i Stefana svoga, tražte deco Rastka, mog sina miloga. Tražte svoga brata, deco moja mila, ala mi se tuga u srcu savila. Nemanja zamišljen ko da nešto sluti, nikom ništa ne kaže, nego samo ćuti. Oni svetogorci kad su govorili, ja i Rastko samo sa njima smo bili. Bože sveti silni, ako je volja tako, da je s njima odšo i moj mili Rastko. Tebi ga predajem, tebe neka slavi, ali ko će doći, to meni da javi. Da pošaljem sluge, to ću učiniti, ako hoće natrag, ja ću ga vratiti. I odoše sluge, al već beše Sava, roditelje svoje po njima pozdravlja. Pozdravte mi oca, nek se moli Bogu, al ja u dvor više vratit se ne mogu. Ja sam našo mira sad u Svetoj gori, i našo sam cara što sav svet sotvori. Potrudite se i vi, roditelji mili, da bi vi carstvo večno zaslužili. Majci mi odneste ovaj pramen kose, iz očiju njenih suze nek orose. I tako je Sava, on zaštitnik svima, molitvom pomaže on svojim Srbima. Svetitelju Savo, počuj naše glase i moli Gospoda da on Srbe spase.